razgovor ugodni sa našom dragom Snežanom Petrović koja dolazi iz Herba Sveta. Ovde su svi njihovi proizvodi, tu je i naša kafica, pa možemo malo da popričamo o nečemu. Dugo nismo pričali o Femisanu B. To je za moju generaciju. Hvala i za moju. Šta dobro čini Femisan B ženama koje su izašle iz tog nekog reproduktivnog ciklusa? Pa dobro ste to rekli, s obzirom da Femisan B je interesantan, zato što se može koristiti, jeste namenjen nekako za menopauzu, ali su to biljke koje su dobre od perimenopauze pa do duboke starosti. Zašto tako kažem da duboke starosti? Iz razloga što sadrži belu imelu koja ima tonizirajuće dejstvo na kardiovaskularni sistem, znači vezano i za stabilizaciju krvnog pritiska, perifernu cirkulaciju, povećava ishranjenost srčanog mišića, znači utiče povoljno na naš kardiovaskularni sistem. Sa druge strane, valerijana i matičnjak deluju umirujuće, uravnotežuju nervni sistem, hajdučka trava i neven sa malim tim dozama fitoestrogena pomažu ženama opet u onim akutnim fazama menopauze, znači da se smanje valunzi i sve one propratne nelagodnosti, tako da bukvalno se može koristiti od 40. 45. godine pa do duboke starosti i retko koja žena koja krene da ga koristi u menopauzi ga ostavi. Zašto? Zato što uvek nam pomaže da olakšava taj ulazak u san, čini nas smirenijim, manje nervoznim, podnošljivijim za okolinu. Nemojte tako, i okolina treba nama da bude podnošljiva, a ne samo mi okolini. Da li se Femisan B uzima uveče ili ujutro? On se uzima, znači kad je baš u pitanju menopauza, ta da kažem akutna faza, kad su nam valunzi onako jako česti, onda se uzima 3 puta dnevno po 30 do 40 kapi. Čak i tad kad se stanje stabilizuje, to je proizvod jer menopauza nije bolest, da kažem, nije nešto što mora da se leči, nego prosto da se ženama olakša. I Femisan B kad se postigne ta neka, da kažem, stabilnost, kad se prorede valunzi, žena već može da dozira sama prema sebi, znači to može biti samo uveče, recimo pred spavanje, 40 kapi ili može biti ujutro i uveče, ali je bitno bar ta prva 2 meseca da se koristi terapijski da bi se postigli ti određeni rezultati. Jer znamo da je biljkama potrebno malo više vremena dok se krenu osjećati efekti, mada dešavalo se često da se i mi sami iznenadimo, recimo i kad je u pitanju Femisana, pa žena posle par bočica koja se lečila od steriliteta godinama ostane u drugom stanju. Znači, prosto nema pravila, ali uvek dobro tih, da kažem, 2 meseca odraditi terapijski, pa onda već žena sama sebi može prilagođavati. I više puta smo spominjali, ali nije loše da opet naglasimo, Femisan B je potpuno bezbedan i za žene koje imaju određene faktore rizika, s obzirom da unutra nema biljaka koje su bogate, koje su fitoestrogenske, gde postoji uvek, da kažem, taj rizik. Faktori rizika su... Vezano za kancer dojke koji je opet hormonski ovisan, za jajnike i ostalo. Dijabetes? Znači, za dijabetes može biti samo od pomoći, jer bela imela i ta koja može da pomogne kod dijabetesa tipa 2. I pogotovo opet vezano za sam kardiovaskularni sistem. Tako da je ta neka kombinacija malo neobična, moram da kažem, za menopauzu, ali se pokazala jako dobra. Iz razloga, upravo tako što u tom nekom periodu kad ženama pada estrogen, pa se izjednačavamo, nažalost, sa muškarcima kad su u pitanju kardiovaskularni problemi, ali isto tako gde postoji sklonost ka dijabetesu, upravo te biljkice onako suptilno balansiraju naš organizam i neke stvari se mogu preduprediti ili ublažiti. I ono što je jako bitno opet u periodu perimenopauze, pogotovo kad se radi o Femisana kapsulama, jeste, opet smo i o tome pričali, ali eto, nikad nas ne gledaju iste ove žene, pretpostavljam. Znači, jako je dobro da se... Gledaju, interesantno mi je uvek. I uvek je nešto novo nauče. Pa super, to mi je drago. Mi imamo prosto jedan feedback sa društvenih mreža. Da, sjajno. Gleda se, ovi su prilozi jako, jako posjećani i postoji veliko interesovanje. Eto, to mi je drago. Zato vi slobodno pričajte, ponovite nekada nešto. Naravno. Ponavljanje majka znanja, je li tako? Tako da, jako je dobra kombinacija. Znači, naravno, mogu i kapi Femisana i kapi Femisan B, ali još bolja kombinacija Femisana kapsula i Femisana B iz razloga što Femisana kapsula sadrže zlatnu maku, koja ne samo što je adaptogen, znači olakšava nam i ove prelazne periode iz jednogodišnjeg doba u druge, kad smo pod stresom, znači uravnotežuje organizam.
ali je isto tako sama po sebi jako dobra u menopauzi. Ono što je opet bitno i za taj neki naš period perimenopauze, menopauze, kad nam i koncentracija, pamćenje, sve nekako se poremeti. A u tome je znači tako je, nije do nas. Zlatna maka baš poboljšava koncentraciju, pamćenje, fokus i upravo iz tog razloga je dobro da se kapsule koriste ujutru, dve kapsule i recimo 40-50 kapi femisana B uveče. Naravno, može se recimo i kad su u pitanju jako izraženi simptomi. To znači da može da se kombinuje A i B. Tako je, A i B. Pogotovo može i u perimenopauzi, ali recimo i u menopauzi ova kombinacija kapsula i femisan B kapi je dobra. To je ono što pričamo, ne možemo odvojiti dejstvo jedne biljke na više organa, na više problema, jer ne samo zlatna maka iz femisana, kad su u pitanju kapsule, već i virak koji se nalazi u oba oblika, kao i hajdučka trava i neven su isto biljke koje se preporučuju u menopauzi. Tako da nikad nije loše da imamo potporu sa više strana i to je jedna zaista sjajna kombinacija od 45. godine. Znači da nam ciklusi budu što redovnije, a da ne osjećamo sve te protratne probleme. Tegobe, tako. E sad vi meni recite, femisan A ste spakovali i u kapsulu. Kada možemo da očekujemo femisan B u kapsulu? Pa evo, moram da vam kažem, sad smo baš ja i Natalija o tome razgovarali, pošto ona radi i ambalažu i sve ono što treba da piše na ambalaži, a sad smo imali toliko promjena i izmena vezano i za Filipine i ovamo za Emirate, znači oni imaju neke svoje posebne zahteve, sad čak vezano i za dizajnju, da je rekla sa femisan B kapsulama, sačekaj, ja ne mogu više, ali svakako stoji. Da će, ja se nadam do kraja ove godine da se registruju i da mi smo već i znači, pravili za sebe i delili našim prijateljicama, svi smo tu negdje sličnih godina i zaista fantastično deluju u svakom pogledu. I to će biti formula koja će biti različita potpuno od kapi, što je dobro da opet malo pružimo mogućnost izbora, znači gdje će biti uključeno više baš tih fitoestrogenskih biljaka za one žene koji mogu da koriste fitoestrogene. Opet će postojati mogućnost kombinovanja i zvaće se, neće biti femisan B, bit će vjerovatno femisan boost. Moći će se kombinovati opet i sa femisan B kapima, ali i sa femisanoma. Tako da nećemo odustati od tog oblika, ali prosto nekad vas posao baca na neke druge strane i nešto što vi možda niste planirali, tako da bit će sigurno. I da ne zaboravimo i vaše druge proizvode, da vam ruke i stopala budu lepi, negovani. Tu je Devi Melem i regenerativna krema u malom i velikom pakovanju. Ja uvek u tašni imam malo pakovanje regenerativne, pošto stalno nešto ribamo ruke, peremo, propadoše mi ruke. Yes, e onda ja lepo sa tim namažem i jako sam zadovoljna. Pogotovo pred spavanje namažem ruke i stopala i ujutro sam ko nova. Da, jeste. Mislim, dovoljno od herba sveta, je li tako? Tako je, pogotovo za Devi ovaj melem za stopala, moram da naglasim da je on fantastičan jer ima i antimikotično dejstvo. Sadrži, odnosno, eterična ulja, žalfije, karanfilića i čajevca. Znači, oni su, znači, ne samo kad je u pitanju to antimikotično dejstvo, već antibakterijsko, antivirusno. Dešavalo se kad nemamo ovoga kod sebe kući Devi za virusne bradavice, ja namožem za pete na herpes. Tako da, zaista je fantastičan, a Devi za regeneraciju nam je sad neophodan u ovom periodu. Da se ruke malo oporave, ali isto tako sadrži opet određena eterična ulja kao i kakao buter koji mogu sprečiti i one nastanak onih flekica ili malkice ublažiti. Znači nije neko agresivno sredstvo, ne može to brzo da nestane, ali može da ublaži svakako. Eto, u svim apotekama, bolje snabdevenim i naravno možete naručiti online. Herba svet radi za vas. Hvala Snežana. Hvala vama. Vidimo se sljedećeg mjeseca. Vidimo se.